Ćao, Lakiću. Ćao. Rekao si da, ako ti se svidi neko, prevara je okej. Ti odmah onako u centar. Naravno. Pa normalno, mislim, nema tu šta, ono, neću da bude kliše, neću ništa da radim, ako se nešto desi, desi se, ako neko zaokupira... A što ti je rekao žena? Ništa, rekla je šta, ako se zaljubiš, neko bude imao više pažnje nego što ću ti ja pružiti ovih 5 godina, idi gde ti srce kaže i to je to. A šta ćeš ako tvoja supruga nađe nekog u svojom svetu? Pa ako, pa ako ima bolje, nek ide gde bolje. Mislim, to je realno i to je normalno. Tebe nema boljeg, a da ja znam koliko vredim, ali ako ima boljeg, opet kažem, treba da ide svako gde bolje. Znači, ako ideš previše unapred, kažeš već je prošlo to da ona uđe zbog prevare u reality, kao da ste nekako osmislili neku taktiku za reality. Ne, tamo posle, ja kažem, ovo je već je kliše ići na tu priču da nekog varaš pa da ulazi ožalošćena supruga, devojka i ostalo, mislim da je to već isfurana priča, verujem da će biti tokom ove sezone tih nekih istih priča, ali ja se ne baziram time, nego nekih komentarisanja, ofiranja nekih reality učesnika i to me nekako ide od ruke, pa će se time bazirati. Čuli smo se svašta dešavalo u karantinu. Uf. Šta je bilo, recimo? Da, hoćete iz prve ruke, onako. Pa imate, onako, znaš, tu postoje neke simpatije, pošto niste videli još neku vezu, momaka, neko ste gledali onako, devojke, tako je. Tako da tu, pa evo, imali ste ovog prethodnog takmičara koga ste intervjuisali. Pa analitičar je tu u užem izboru. Aha, Slobodan. Tako je. Ali on onako, ko prca se, ali dajmo malo onako signale, naš, dajmo malo vetra u lađe, tako da verujem da može da bude nešto. Što se tiče Bože Jonesa, on je onako, imali smo situaciju da su bili u WC-u. Iskreno, da. I ja sam bio očevidac, to mi je bilo jako simpatično ovako gledajući ih sa strane, tako da Boža se nije opirao, eto, to je sve što ću vam reći. I rekao sam da će mu biti tu loša reklama, marketing, međutim on ko veli idem srcem pa nek ide. Kako vi cool. Ostali reagujete na to njegovo ponašanje i tu transparentnost? Pa ne, šta da radim ako on to konačno sad priznao i želi da ide kao tomu, ja mu želim svu sreću neka. Ali ako mogu maturi Anita kao žene, zašto mi Naravno, mislim svako ima svoj odabir, ja poštem to respekt, ako će to da bude za njega pravi odabir, to je to. Misliš, da li je to samo reality igra, da bi bio u medijima? Pa, postoji mogućnost, ali mislim da ta etiketa, te vrste, mu ne treba. Ali ako on ide na to, mislim da će onda obeležen biti za ceo život. Onda ženski rod pada u zaborav. Osjećaš se možda ugrožen od strane. Tamo posla, evo te, priključit ću se, šalim se, ali dobro, znaš, sasvim je to normalno, mene to show business, tako da normalno, zezamo se sa svima, ali ovo što se oni uradi, mislim da je too much. Ali tek ćemo vidjeti kroz predstojeće dane šta nam predstoji. Teodora je takođe bila u drugom realitu, da li je koji je tvoj komentar na njenu vozak? Pa super, mislim da ima neku priču i pozadinu, nešto što se dešavalo u ovoj minuloj pauzi koju je imala i mislim da će biti dobro. Ima i ona simpatija s nekim Crnogorcem, ne znam da je otkrio sam i to. Da. Tako je. Tako da je tu takođe bilo kao neko prijateljstvo, ali ja znam da Teodora ima napolju dečka, tako da ne znam kako će taj drugi da prihvati sve to, eto iskreno.